dosta toga je u planu šta ćemo da radimo, ali opet kažem, mi smo nepredvidivi. Desi se situacija, nešto što uopšte nismo očekivali, kao što je bio krov u Neve. Niko nije očekivao da će nama da prokišnjavaju neka mesta na plafoni. Nije ni bilo u planu da menjamo krov. Tako da može i za narednu godinu nešto, ko zna šta, da izađe što nismo planirali i što sada nije vidno okom, da vidimo šta je to potrebno. Radit ćemo dosta na projektnoj dokumentaciji. Moram da kažem da smo ove godine završili projekat za Crvenkapu i za vrtić Bambi. Znači, to nam je završeno. Radimo projektnu dokumentaciju za lane, za uređenje dvorišta. Radit ćemo projektnu dokumentaciju za proširenje centralne kuhinje. Kao što sam i napomenula, tu nam treba će nam i veći prostor i veći broj opreme da bi se ta hrana pripremala za našu decu. Iako smo ove dve godine uložili za opremu, zahvaljujući našoj lokalnoj samoupravi, preko 10 miliona. To je sve oprema za kuhinju. Nastavit ćemo radove u prvomajskom cvetu. Šta će to biti, vidjet ćemo. Šta nam je prioritet, naravno. I više ćemo da se koncentrišemo na uređenje dvorišta. Jer smo imali velike donacije ove dve godine, međutim nama je još potrebno dosta sredstava za uređenje dvorišta. Jer kad dođe prvi lepi dan, naša deca su većinom u dvorište. Ja mislim koliko je potrebno da bude uredno i sređeno u grupama, u unutrašnjem prostoru za decu, potrebno je i da bude dvorište uređeno i kako treba. Možda bacimo malo više akcenat i na vrtić Zmaj. Izuzetno je stara zgrada i nije rađena godinama. Da promenimo stolariju i da sredimo podove. I u drugim vrtićima sve drugo što nam je potrebno, ali o tome ćemo da pričamo nekom drugom prilikom.